Borka, zdravo. Imate li probleme vi sa migrantima? Traži mi pare, gladan, nemam ništa problema, on se ništa ne traži, gladan. Pa drugi kažu da imaju para. Pa odakle znamo mi to? Jel prave neke probleme ovdje? Meni ne. A je li kviđate... Jutro si bio jedan tu na tu tezgu, ja sam mu rekao, on se je pomerio. Znači da... A reste mi, je li viđate kojih vozi za Beograd? To ne. Tu od autobusa? Ne, nemam pojma. Ja sam tu na pijacu, dakle ja znam. Imaju oni par? Imaju pare, evo, sad što, kaži pare, glava.